Де си, сине? Де си, чале? Реци, драгичка. Драгичка. За мало данас да ти купим патики. Ćao, ja sam Violeta. Ćao, ja sam Dragiša, ja sam ti plastični hirurg. Aha, pa izgledaš mi baš kao pravi. Gledaj juče Barcelona. Jesam. Bila dobra utakmica. Kako onaj Messi mali ide onako pa se provuče i dade boje. Sve ti ti. Dade ga, za ukoga ljudi. Zašto ti to je prazna čaša, hoćeš još jednu? Šta da radim onda sa dve prazne čaše? E, mama. Molim, sine. Šta se desi s autom koji se jako pokvari? Pa ništa, sine, taj auto lepo prodaju tvome tati. Alo, to radi R+. Tebi da naručim jednu pesmu. Srećan rođendan mom sinu uz pesmu Ti si ćerko, tatin sin. Tebi da poručim pesmu. Jel to radi R+? Tebi da poručim pesmu. Jeste, pesmu da poručim, jedem te glu. Da, pesma ide ovako. Brkata si ti, takav sam i ja, srećan mojoj ženi, 50. rođendan. E, mama. Molim si, ne? Jel ljudi koji umru, se pretvore u prašinu? Da. E, pa onda je neko umri ispod mog kreveta. Dobar dan, izvinite, jel imate burek? Imamo samo jedan moment. Dobro, daćete mi jedan moment i jogurt.